Ovo je himna našeg udruženja Niš. I prosto smo odlučili da se njom počnemo. Imamo muziciranje naših umetnika, muzičara, Zorana Šerbanovića, maestro, Nenada. I Zori, naravno, koji će ih pratiti, naravno se, sa svojim slavujskim glasom. Vidimo da je dosta naših drugova, drugarica, iz dobrih starih vremena, ne samo udruženja, nego inače. Zašto smo počeli sa ovom numerom? Zato što je jedna večer ima sedeci kod Zore, ideja Zorina bio pala da napravimo jedan klub gde ćemo se družiti, gde ćemo pevati, igrati i biti ono što jesmo, jel? Naravno, Zora je registrovali smo udruženje, klub je počeo da radi, dobre stare vremena. Zora je postala predsednik i ostala. Da, i ostala. Pa nema više. Nažalost, to se nakon 2 godine rasformirao, možda i više. Neću reći zašto i verovatno svi znate zašto, ali to je to. Elem, ja ću na početku reći vrlo kratku biografiju, pošto imate na ovom flyeru koji ima, ko nema, žao mi je. Zorinu biografiju, Zora je rođena 1950. godine u našoj malo lepoj Varoši, gde je završila osnovnu školu i gimnaziju od majke Mitre i oca Stevana. Sad mi je stao mozak. Prvo prezina je Jovičić, Jovičić, stavlja. Ali ću se malo svrnuti pre nego što nam krenem na neke njene radove ili već ono što radi. Naravno, družili smo se svi jedni s drugima, tad je drugo vreme bio on, ali
Zora je imala specifične prijatelje, neki od njih su i danas ovde, neki su se odselili u neke druge rode, ja ću da ih pomenem. To je gospodin Saško Jovanović, onda gospodin Zoran Milošević, Saša Rdeljan, Smiljka Šajić, koja se isto preselila u neke druge vode, Boja Stefanović, Rada Gava, da, tako je, tako je. Onda, kao bi sam još popustila, izvinjam se, ja sam, ne, predsjetit ću se ja. Miša Lekić, ali... Tu je, a negdje tu je, došlo. Ja ga nisam videla. Bilo je to čudno drugarstvo, malo drugačije, kako se mi sećamo, ali drugarstvo. I Miša je, pošto su u tom periodu oni napravili bend u Kinezi, pa Kinezi imala bend, i Miša je kao, bio je kum nazivu, i bend se zvao Antipaksija. Antipaksija. Izvinjam se, ne vidim dobro, a i naučari mi nisu dobro. Eto tako. To je to. Inače, Zora je nakon gimnazije upisala pravni fakultet i bezuslovno se zaljubila u gospodina Slavka Kambera, za koga se udala. I vrlo brzo rodila dete i naravno nije završila fakultet, ali to ne znači ništa, završila je druge fakultete. Zora je od nekih 33-34 godina, ne znam dobro rekla, počela da se bavi slikarstvom, pitaću je kasnije što je bio motiv, a sa Slavkom je išao od pola veka, tačnije 56 godina. Zora je imao do sad 16. družbine. Ovo je 16. Ovo je 16. da. Neke u inostranstvu, ali uglavnom u Srbiji, u zemlji, puno je putovala na kolonije razne, najviše na Kosovo, da. Eto. Kosovo, ali i Srbije, posebno. Dobro. Rekli su, da, ali uglavnom si se locirala na Srbiju i na taj deo Srbije, tako da, da. Naravno, rekla sam da je multimedijalno veče. Zašto? U pitanju je... Evo, ko ne zna ko je Slavko Kamber, ovaj gospodin Slavko Kamber. Zahvaljujući tome je Zora uspela sve ovo, jer je puno pomogla i podržao sve. A ovo je njena sestra spomenka. Korica je Zora napravila, znači Zora je autor Korica,
a pošto smo mi urednici, onda je normalno da je izašla ovakva jedna knjiga. Prodaću. Dajac pred nevreme. Urednici, nego teško. Sivilo. Prašina na cipelama. Mokri dlanovi. Čula omamljena. Lepljiva dosada. Na ulicama, ravnica kao ovo. Teška. Čeka. To je to. Da. Hvala vam ovom divnom predstavljanju. Pozdravljam moje belocrkvane. Ja se ovde osjećam kao kuće i čast mi je zadovoljstvo što posle niz godina vidim Slavicu i moju Zoku. Nije stvar u toj pesmi, stvar je u ravnici. Zaista, Zora je neko koga uvek morate terati na nešto, znate. Zora je izuzetna i kada sam ja imala ovu promociju u gradskoj biblioteci, iznenadila me jer je donela tu svoju sliku uramljenu. Ja sam bila zgranuta, ta slika i dan danas stoji na mom zidu i svako jutro se budim sa njom, sada se budim sa knjigom i to je ono što želim da poručim i vama. Inače, knjiga Pisma iz tišine, rekla bih da je to iznedreno iz najdubljeg kutka čovekove duše, najdubljeg kutka Zorine duše, zašto sam malo pre rekla da je nju teško natirati na sve, ja ću otkriti jednu tajnu Zora, inače piše odlične stihove, ali neću da vam kaže. I da ne bismo kao neki kritičari mnogo što šta pričali, ja ću prvo reći da je moja Zora moja prijateljica, najbolja, da je dobar čovjek, a dobar čovjek može da iznedri ovo što je sve iza mene i ovo što je u mojim rukama. Knjigu je izdala Gradska biblioteka u Vršcu prošle godine i nekako smo se nagrađale gde će biti promocija, dugujem i promociju u Vršcu. Ono što bih ja možda podelila sa vama jeste da nekako kada govorite o umetnosti, ne možete odvojiti umetnost, zapravo živu reč od, ili pisanu reč od nečeg drugog. Zora je i muzika, i zvuk, Zora je slika u slici, Zora je miris i sve to nosi ova njena knjiga. Fascinantno je u knjizi što ima tu mnogo likova iz njene prošlosti, o kojima ću ja ponešto pročitati i reći iz njene knjige, ali Slavica kaže, knjiga je tužna, rastužit će vas, tačno, knjiga je tužna, odiše melanholijom, odiše onim našim, svako od vas to nosi, ja prva, onim možda najtananijim detinjastim i željom da spratite tamo negde u neko detinjstvo, ali ova knjiga je, verujte, jedna velika snaga, jer kada je pročitate, ne možete da ostanete na onoj razini na kojoj jeste, ona vas pokreće dalje. Tako to u Zoru, svaka ova priča i svaki junak iz njene priče i svaki događaj koji je ovde utkan pokreće nju dalje, makako bio tragičan. Kažem da čovek najviše pamti, ako je to istina, bar na meni su to pričali, najviše sa sobom ponese i pamti miris i zvuk. Ja mislim da ja i danas pamtim Zorinu muziku koju ćete vi čuti, ali svi ti mirisi nečeg što je negde satkano sa detinjstvom, pa i onim visokim duhovnim, božanskim, jesu i u ovim slikama i u ovim njenim rečima. Odrastajući u jednoj porodici koja je bila prilično onako, rekli bismo, i mučnije odnosno na ostale, Zora je možda prvi put dotakla kroz jednu junakinju, evo ja ću malo preći na knjigu, dotakla sasvim jedan drugi svet i suočila se sa siromaštvom. Mene je, na primer, dotakla priča o Evi, jeste, Ela, gde sama Zora govori o tome koliko nije poznavala taj svet siromaštva, ona je došla kod
njih u kuću, bila je tu da ih pazi, bila je i dadilja i sve što je trebalo oko njih. Pa u jednom momentu, kaže ovako, topao letni dan, otvara se kapija i Elina deca utrčavaju u dvorište. To što sam tada videla izazvalo je čudan osjećaj neprijatne težine koja te pritiska, a dete si i ne shvataš o čemu se radi. Elina deca su vikala u horu i dozivala je da izađe. Istrčala je uzrujano iz kuće, klimala glavu, uzbuđeno, ljutito, govorila nešto što nisam mogla sasvim razumeti i oni su plačući uz glasnu viku napustili dvorište. Razumela sam da su tražili novac za sladoled, a ona ih je oterala. Moja dečija glava to nije mogla da razume. Deca su samo želela sladoled. Cijelog dana bila sam pod utiskom tog događaja, ispričala sam roditeljima scenu koju sam tog dana prisustvovala i naravno krivila Elu. Roditelji su slušali, onda su rekli da ona nije kriva, da radi kod nas i da, kao i radi po drugim kućama, i kako bi mogla da prehrani porodicu, mora svaki dinar koji zaradi dragocjeno je da sačuva. Tuga je našla put do mene. Od tog dana Elu sam gledala drugim očima. Ela je odrastala zajedno sa Zorom. Zora je otišla od kuće i kada se vratila, priča je ovako potresna, kada se vratila i sama priča o Eli je potresna jer je zapravo iz, u samom zarobljeništu bila, izgubila je tamo muža, decu koja se tek kasnije, posle 20 godina, pojavila. Zora se vratila kući, obavestili su Elu da su konačno pronašli njenu decu posle 20 godina i koje je godinama tražila. Kaže, svi smo zanemeli, razgovor s njom nije bio moguć. Mislim da tog dana niko se mene nije shvatio da Ela ne postoji. U njenom dugom, presamićenom telu na stolici nije bilo života. Znala sam šta je video gledajući u mene i kroz mene i kome je bio namijenjen drhtavi, nežni dodir u mojoj glavi. Znala je da ne može da se vrati. Otišla sam na studije, često sam pitala majku za Elu. Jesen je kasno popodne mirisalo je na kišu. Zaustavljam svoj stari spačak pred apotekom. Apoteka je u glavnoj ulici mog grada, na raskrsnici dve ulice. Nekoliko ulaznih stepenica vode do ulaznih vrata, krajičkom oka registrujem ženu koja sedi na stepeništu. Izlazim iz auta i vidim moja Ela, ali ono što je od nje ostalo, bosih nogu, u prljavoj haljini, pijana, sedi na stepeništu. Prepoznaje me, ustaje, pruža svoje dugačke ruke prema meni. Kaže mi joj, sačekaj, staću. U apoteci uzima lekove i s osjećajem neopisive težine izlazi napolje. Ona me čeka, nepovezano govori. Skoro plačno otvaram novčanik, guram joj novac u ruke, želim da pobegnem što dalje, što dalje. Teturamo me prati do auta, više ne govori ništa, samo me gleda u njihovim očima u kojima više nema poretila. U grlu mi stena, palim auto, odmahujem joj rukom i skrećem u susednu ulicu. Često pomislim na Elu, kad u proleće procvetaju lale u mojoj vazi na stolu, jedna je uvek njena. Vreme u kome postojimo nepromenljivo je, samo se mi menjamo, kaže Zora. Budući da svaka od ovih priča nosi jednu pouku, jedna zaista sjajna priča, ja neću pričati o duboku tuzi koja je ispunila ovu priču, to je priča drvo života. U jednoj duboko potresnoj priči kada je Zora izgubila svoju devojčicu, ali htjela bih da kažem da je u toj priči Zora bila jedan pravi, veliki putopisac. Opisala nam je na jedan poseban način Afriku, malo pre sam rekla da svi ti mirisi, zvuci i doživljaji su upravo upleteni u ovu priču i kako ona kaže, nikada nije videla toliko vrabaca kao tada tamo i upoznala u tom starom afričkom gradu, jer kaže Afrika prelepa, obasjana nebeskom svetlošću, dva godišnja doba, letom i zimom, i grad u kojem sam živala, volela ga svim srcem. Kad se deo duše otkine i nastani negde, rađa se večni nezaborav koji živi koliko i mi sami. Vazduh,
mirisi i boje, sve je bilo drugačije nego u mojoj zemlji, a vrapci su bili isti. Ja mislim da smo drvo života, zaista svi mi, gde se nekako posadimo na koje tlo, tu puštamo korenje ili ne puštamo. To je slučaj, evo sa mojom zbirkom koju sam upravo to opisala, zove duboko ukorenjeno svoju belu crkvu i sve ono što je okružuje i vas koji ste ovde večeras, zaista je divno što podržavate sve ovo. Pa ako umemo pratiti tragove, naći ćemo ih sigurno, ona će reći ovako, Bog ili vodič koga on izabere, vodi nas i uči kako da živimo posle teških lomova i na koji način da se izborimo s bolom u sebi, kaže u porodičnoj priči. I naravno, završit ću pismo kojem ona kaže ovako, da li je trenutak da pošaljem ova pisma, ne znam, možda jeste, ali sad, ako odustanem, nikada ih neću poslati. Ali vidi, dete, u krajnjoj liniji nije ni važno. Jedino važno dušo majkina jeste umeti voleti, a ti to umeš. I to je ono što me čini srećnom i ponosnom majkom. Jedino je ljubav ta koja se piše u knjigu večnosti i nečijeg života. Sve ostalo raznese najslabiji vetrić. Mislim da je to tačno i da zaista dokaz tome jeste sve ovo što nas večeras veže. Hvala ti, Zofo, na dugogodišnje prijateljstvo. Hvala ti što si iznedrila ovo. Saznaćete to kada se probudite, a pogledate u Zofinu sliku, to je sigurno tako, neizostavno. I samo plemeniti, skromni, nada sve ljudi istančanog ukusa i sluha s dobrotom u sebi mogu stvoriti ovakva dela i ovo što ja držim u rukama. Hvala vam. Jadranka i ja da kažemo da je Zora, za one koji ne čuju, tražila sam mikrofon da znam. Posvetila je knjigu svom suprugu Slavku i deci Sanji, Maji i Ivani. Sad imam još jedan deo da vam čitam. To je deo Ako budem uspan, sad ću to vidim. To je deo iz recenzije Borisa Spatića. Evo ovako on kaže. Noće sam čuo gde govoriš, bato, daj ruku, povijest ću te. Možeš li ja trenka molitu da počitiš, ne vidim? Ne vidim. Noće sam te čuo gde govoriš, bato, daj ruku, povijest ću te preko litice života da upoznaš sebe. I upoznao sam sebe po gradovima u kojima nikada nisam bio i u ljudima koje nikada nisam upoznao. To možeš samo ti. Ti, jedinstvena, isklesana notama, muke, besmrtna. Kad bude štampana zbirka priča i bude dostupna čitaocima, malo ko će uspeti da uđe u ljubinu reči, ali će ta reč ući u njih kao psalm života okađen tvojom suzom. Priče su napisane književno-majstorski s puno slika i opisa, što čitaocu daje mogućnost da i sam bude na tim mestima pa i da učestvuje u događajima. Jasno se vide slike i lica, ali ono najdublje jeste energija osjećanja koju prenosiš rečima. Verujem da će tvoje priče pronaći mesto u alkemiji večnosti. Pisma upućena majici Ivani, baki, rođacima Eli, već raznosi jutarnji maestral s laticama magnolija s tvojih dlanova u nebo. Boris Staparac, Vajar i Knjižan. Ja sam na duše sa lupom morala da čitam i s naočarima, ali to je to. Preko što Zori dan već da najavim muzičku numeru, želim da pozdravim gospodina Radovana Markovića, bivšeg direktora biblioteke, s kojim smo fenomenalno sarađivali, i hvala Radovane što si večera s nama. Zora, šta slušamo sad? Ja pre svega... Bio sjajan direktor, sjajan saradnik, sve bez reči, eto.
A ja da se zahvalim na sve one gde sam onako provela vreme u dobrim starim vremenima, meni je to onako ostalo posebno. E, hvala ti. Hvala ti u ime svih nas. Dobro. Da slušamo sada. Pa, ja bih pre svega htjela da pozdravim sve prisutne, da se zahvalim što ste došli. Imaš ti vremena da pričaš o tome. Hvala svima. Hvala, hvala biblioteci koja mi je omogućila ovaj, ovu izložbu. Hvala prijateljima koji su me podržali u celoj ovoj priči. I to je ono što bih htjela da kažem, da je bilo puno onih koji su stvarno želili da ovo što sam, što, čime se bavim i što radim, da to i prikažem. Ja nisam to baš imala neku posebnu želju da to uredim, ali ove, mislim da je glavna osoba koja je na neki način, naravno moram da zahvalim svome suprugu, na njegovom strpljenju, na njegovom razumevanju, jer nismo mi baš koji se bavimo tako malo muzikom, malo slikarstvom, malo, nismo baš mnogo lake osobe. Mislim, tako da on to vrlo dobro zna. I pre svega njemu moram se zahvaliti na ljubavi i na podršci. A onda se zahvaljujem moje sestri Spominki koja me uvela nekako u tu priču oko slikanja, jer ja sam bila 6 godina mlađa, a ona je bila mnogo dobra crtač i od male me je crtala. Ja sam to gledala, ali sam mislila da je to real. Ove, nije mi baš bilo savjetnik. Ali i sada to radi, kažem. Pa dobro, on se i sada bavi. Pa da. Yes. Tako da, eto, to je prilike, ljudi, naravno osoba koju ne vidim večeras i koja je trebala doći, to je gospođa Marina Košutić, koja mi je nekako bila zadnjih nekoliko godina, tu si Marina Duška, koja mi je zadnjih nekoliko godina bila vetar u leđa. Znači, uvek je, ali je to bilo na pravi način, znala je da dođe da kaže, recimo ja sliku, ona kaže, odmokne si, kaže, šta je ovo? Nešto meni tu nije baš kako treba, mislim, onda ja naravno zastanem, pa kad posle posmatra sliku, vidim da je Marina bila potpuno pravo, znači to nešto, to nije bilo, jel? Tako da, ona je među prvima čitala, znači, ovo što sam ja, pisala i rekla je to je dobro. I tako da sam imala podršku i moga druga Saška i puno drugih ljudi. Zahvaljujem se mom drugu, Bati Radetu, Krišanu i njegovoj Lilji, što su mi pomogli da sve ovo uradim, jer stvarno oko toga je mnogo posla, oko svakog izlaganja je mnogo posla. Ja mislim da ja u ovom stanju fizičkom, kakvom sam, zdravstvenom, sam mogla samo da sednem i da plačem i da ne znam šta ću dalje da radim, jel? Međutim, su se našao Rade i njegova Lilja koji su mi jako puno pomogli. Ja im se zahvaljujem ovom puta. Hvala na pomoći i na vašu dobroti i ljubavu. Kao i svima vama koji ste došli večeras, pozdravljam vas, hoću da kažem da vas volim. Sve moje prijatelje iz Beograda, Dužu, Slavka, moju Milju koja je radila lekturu knjige, došli su večeras iz Beograda. Sve vas volim i puno vam se zahvaljujem na vašem prisustvu. Eto, to što sam ja htjela da vam kažem. A što se slušamo? Misliš o muziku? No, naravno. Pa dobro, ja mogu da pokušam da opevam, jer ja dugo ne pevam. Mislim, već nisam malo upevana, a i ne sviram zbog ruke, ali ću pokušati da vam opevam dve pesme Nastikove Marine Cvetajeve. Ja ne znam da li si mislila nešto da pitaš o tome. Marina Cvetajeva... Ne, ne, imaš i drugi blok. To je u drugom bloku. Ja, ne, da se ti tu pravila. Sve si pomešao razlog. Grekovska podela. Popevat ću mi jednu pesmu. Jer imaš posle još jednu. Dobro, imaš još jednu. Jeste, gotovo. Tri komada, kazala Petra. Tri komada, jeste. Jeste, kazala Petra. Čekaj, ovo moramo ovako da okrenem. Ne znam sa što je. Zoki.
Zahvaljujem se mome Zoranu Šebanoviću, njegovoj deci koja su mi pomogla, dragom mom, ovaj, Željku i Željku i stvarno. Ja nisam istoričar umetnosti, kritičar, a mikrofon.
kritičar, ja sam prvo kolega i ovde sam da, kao i svi ostali, da podržimo umetnicu. Da nešto mnogo pričam o slikama, ne bi se mešao, zato što nije to naš posao. Potragam mladu potencijalnom umetnicu, predstavite ovakvi par. Ja sam video dvojnih par slika u svom svojim boraku, bio sam čakom po nekim prijatelja, to je bilo malo. Ovde je nešto malo veće. Interesantno je za mene kao kolegu i posjetioca, neću o poeziji da pričam mnogo, ali ovaj da kažem par reči o slikama. Zora je taj koji ja simpatišem taj pravo, zato što ima prvo temu, drugo radi u grupi, profesionalno, ona ne ide na kompromis da li će da se uklopi ramo, ona to sasvim direktno i sa punim, kako da kažem, razumijenima, prilazenim stvarima. To je za mene interesantno kao jednom tako, jer ja slične teme pravim i po tome radim, recimo. Radi se o jedna pesmica i radi se jedan deo religioznog, tako da razumemo, pravoslavlja. To je isto jedna fina, fantastična, duhovna hrana za nas koji to radimo, a i za vas koji to posmatrate. Ne bih mnogo pričao, jer kažem, nisam ni kritičar, no nije to moj zadatak, niti se ja u to razumemo. Uživajte u slikama, tu je Zora koja će da vam daleko više otkrije ono što ne znamo, zbog čega, zašto, kako, najviše to. Ja sam zaista čast i mi je zadovoljstvo da u ovoj kući večeras ili večeras i u ovom kasnom popornim časovima gde je otvaranje posle ručka malo skraćeno, pa da stignemo u 6 sati, pa ovdje je otvaranje. Imati ovakve goste, ovoliki broj, to je san svakog čoveka koji se bavi kreativnim životom. Mi imamo trebu da će neko da dođe, gledajte da dođe, ali ovo je zaista fantastično. Ja sam gostav u ovoj kući, u biblioteci, Bildovićko zliko, ali ovo je zaista imponirano. Hvala vam svima, ljubite smo umetnosti, a tebi Zoro, dobar lik sa pticama. Evo sad će Zora još jednog fotora. Nadam se da ste svi čuli. Stavim jednu malu aparaturu koja se zavljamo dole kao daster koju mogu da zahvalim što sam ovako kvalitetno i dobro dobila od moje prijateljice Ruže Marković, koja večeras potrudila se da dođe iz Beograda, moj komšija Slavka, naših prijatelja, dragih i dobrih, dugogodišnjih. Ovo mi je Ruža Kupinu Nemačku. Ali bez gitara Zora ne može, jer ja znam da u jednoj priči postoji jedan trenutak kada se vraća u staru kuću i nalazi svoju gitaru. I kaže, ništa nije slučajno. A i nebeski visini su nalazi. Thank you.
kazati ono što mi Zora što je rekla, trebalo sad da kažem. Međutim, ja ću da je pitam neke druge stvari, pošto mene čerka Ivana pitala zašto si dala naziv izložbi Ptice u oko. Zašto? Pa zato što je ptica za mene simbol slobode, simbol neba, simbol nebeskih očiju. Ptica je bliža Bogu. Ptica od gore vidi i zemlju i nebo i vidi ono što mi ne vidimo. Tako da ja, to je bio moj naziv, mislim, to sam želela da stavim, ja ptica obožavam, volim ptice inače, volim nebo i uvek kažem da su sva neba moja. Eto, toliko mogu da kažem. Dobro, Zoro, a još nas nešto zanima. Marina Cvetajeva, inspiracija i u muzici i u slikarstvu. Jeste, inspiracija je zašto Marina Cvetajeva i u muzici i u slikarstvu. Zato što je Marina, prvo, zato što je Marina Cvetajeva jedna od najvećih pesnika na sveta. Njena poezija je neprevaziđena. Žena koja je imala jedan jako težak život. I ono što je mene recimo fasciniralo, to je recimo kroz život koliko je, svi mi menjamo fizionomije kroz život i starimo i tako dalje. Međutim, takva promjena u fizionomiji tokom godina, ja to nisam nikad videla, sem kod Marine Cvetajeve. Znači, to me je nešto što me je isto tako povuklo, mislim, da... To se vidi na tvojim slikama. Da, to se vidi na ovim slikama koje sam radila. Inače, što se tiče Marine Cvetajeve, ona je imala muža koga je mnogo volela, imala troje dece, jedna je devojčica umrla od mladi, tako, za vreme revolucije. Hoću da kažem da su njene dve velike ljubavi, to su u stvari više bile ljubavi osim milijadu. Između Borisa Pasternaka, ona i Erich Maria Rilke. Znači, oni su bili, jako su bili vezani i mnogo su se voleli i sarađivali. I kad je Rilke umro, i Boris i Marina su jako patili za njim. Postoji jedna divna knjiga pisama između njih, troje pisma koje su pisali jedno drugima. I ja sam zato želela da ih stavim tu, jer to je bila prosto jedna vezanost neverovatna, čudesna između njih. Tako da je to mene privuklo da napravim ovaj triptih, onako kako sam ih ja doživjela. I to je priča što se tiče Marine, da se ne bi dužila više, o njoj možemo da se priča mnogo. Znam. E sad, pre nego što počne svima da se zahvaljuješ Bogu, jedan čovek u ovoj publici želi nešto da ti kaže. Saško ili Gjezo, izvoli. Pa, se odide to. Pozdravim, Zoro, ja pričam dobro od vas. Ko zna da li ćemo imati nikad više prilike da se ovako skupimo. Ne, imat ćemo, bre, nemoj se. U sretku, nadam se da ćemo imati. Zoro i ja smo prijatelji od Pomovicnoga, od dana današnjeg, nikad jedna reka. Pa, u to ime, htio bih da kažem nešto. Češ kaži jednu pesmu. Osvrnem se samo prošlost vidim. Pogledam se siv, pepeo i dim. Udubim se, buduće ugadam. Ima ičeg, a da mu se nadam. Ja opjeknem i Boga se setim, da spas nudi. Sni, boje,
uz let. Hvala ti za let. Samo kratko, da vas možda ne zamolim, ali ja i Saško se družimo od njegove, znači druge godine, moje prve godine. Znači, mene je vozila žena koja me je čuvala pa me vozila. I njih dve su zajedno šetale kolica, jel? I posle nekih, ajde da kažem, 20-ta godina, na proslavi jedne mature, dođe Saško digra po mene. I kaže ovako, ajde drugavice, a ja ga gledam od gore, naravno, naravno. I on igra moj, on kaže ovako, šta kažeš, kako te nosim? A da ti kažem, bila si ženska i po kad si imala godinu i po, a ja dve i po. Stvarno svima vam zahvaljujem što ste bili večera sa nama. Stvarno vas puno, puno vas je došlo. Očigledno da ima dosta u ovom gradu ljudi koji vole kulturu i umetnost. Zahvaljujem se pre svega Zori što je ovako nešto priredio i napravila. Ja kad god čujem pesmu Duša slovenska, ja vidim moju Zoru. Ali evo za kraj, Zoro, koju pesmu slušamo? Pa, ja bih otpevao za kraj jednu pesmu koju je peo Dragan Stojnić. Ona nosi naziv Da li znaš gde su dobri ljudi nestali? Mislim da je to prosto onako jedna proročka pesma. Tako da, eto, to sam izabrala za kraj, pa sad divna si za mene. Samo sam htjela da kažem što se slika tiče, ovo je sve, knjige pričali su Jadranka i Slavica u knjizi i tako dalje. Što se tiče slika, to je ono što je iz mene izašlo. Mislim, prosto tako je. Sad slike se prodaju, da znate. Svoju impresiju dobiti, ako hoćete. Znači, impresija je u svačijem srcu, jel? To kako će doživjeti koju sliku, to je ljudima, jel? Nekome će se dopasti, nekome se neće dopasti, ali to sam ja. To sam jednostavno rekao. Ajde, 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 baš sretno i dobro i prosto sam tu pesmu izabrao za kraj. Thank you.
bili sa nama. Nadam se da će još koji put biti ovako nešto. Da. Eto, prijatno vam večer. Takođe. I pogledajte i pogledajte u osnovu. Ostanite, ima koktela.